brine o njemu kod da mu je sin, Bože me oprosti. Nije naviku da pije mučenik. Pa znate šta? Očigledno imaju neke sličnosti. Otkud Nikola i tvoja keva? Ma ona je išla na otvorena vrata, a on naišao, šeto tu. I nije se baš najbolje proveo. Šta, popio batinu umesto tebe, a? Petlja se, tu nikoga nije ni zvao. Molim ovo. Brate, kako bi ja našamaro to kisu. Pazi, s njim ne može drugačije. Otišao sam i dao sam krv, ali se mali predomislio i zapalio iz klinike. Pa ja ne verujem da dete ima više mozga nego ti, Što se dereš, bre? Čućete dana. Zato sam i pronašla nekog ko će da me ceni. Već? Pa da, nisam više mogla da čekam, ti si jako neodlučan i nisi hrabar i to je to. Ja, Mata, ubiću se. Ne bati vi što, a? Žena me ne podnosi, a ja sa druge strane ništa ne razumem i onda tako idem u krug. Ima takvog keca da zabodem sad na pismeno. Mogu da ti pomognem, ako ti nešto znači. Stvarno, misliš da ima vremena? Ma da, to ti je laganica. Možda tebi. Vidi, psihološki gledano, Arsina reakcija je potpuno normalna i očekivana. Za njega je Nikola pretnja ideja o porodici koju on ima čitav svoj život. Pusti ga, slobodna volja iznad svega. Ako ne želi sad da sazna, ne želi da sazna. Ma, vidim te. Šta radi? Buljiš u mene. Znam, sine, ali lep si. A nemaš ti nikad pametnija posla? Pa imam, evo spremam se da izađem. Hoćeš sa mnom? Negde na piće ili da prošetam? Ne mogu, ja imam obaveze. Ti imaš obaveze, a kakve obaveze? Ajme mi bolje u moju sobu. Nema, ostanite ovde, evo idem ja, evo spremam. Neka tebe, imamo mi u moju sobu, tamo je manje gužve. Izvinite, tata je hteo da vas pozdravim. Ja sam Pavle. Arsenijev tata. Safija, drago mi je. Vi učite, jel? Ako. Posle obavezno molim vas da dođete na večeru da Maki da malo... Naravno. Hvala vam drugi put. Očekujem je mama već kod kuće. Kris, pa... Volim te, bre! I ja tebe volim. Pozdravi mamu i tatu. Jeste, pa da me udave totalno. Vanje, odlično. Baš lepo. Šta? Puno ljudi bilo, a? Bilo, baš. Puno ljudi, Vanje u elementu, znaš što na njera. Ej, Nikola. Nećeš verovati šta se desilo. Šta je bilo, Aca, si dobro? Ne, dobro sam, nego desilo se nešto neviđeno. Aha, znači nije ništa hitno. Pa mislim, nije. Ne mogu sad baš da pričam, znaš. Okej, važi šta god. Ne moraš više da brineš za mene. Našla sam čoveka koji me zaslužuje. Laku noć i lepo sanjanje. Zmijurina. Vidi, Arsenije, ti si meni jako drag. Ali mislim da bi sada trebalo svako da krene na svoju stranu. Šta je bilo gde gori? Se vas. Ko je? Policija. Policija? Halo? Da, ja sam. Stani kad ti kažem, bre! Recite mi šta se desilo? Ali se imao sud. Koliko nama, gde je? U bolnici. Zašto ne odeš sad tamo i kažeš mu lepo šta osjećaš? Mislim da kontaš, ali se plašiš. Rekao sam da svako treba da krene na svoju stranu i da mi je ovo nepotrebna obaveza.